Ja ne znam odakle nas sve nema, ali eto, kad pogledam ovako mašala, neka vas, neka nas. Grmeće! Grmeće 23. 24. jula, evo jedna novina. Ovako gore je prošao asfalt. Sad mogu oni ma niski, oni Mercedesi, oni ovaj, gore komotno da idu uz dobar parking. Mi očekujemo ove godine udaran Grmeć, kad kažem udaran mislim na kvalitetu. U ove tri kategorije još sada, poslije prvog sastanka bi dobro bilo da se prijavlju laku do 700 kg, u srednju do 850 kg i u tešku preko 850 kg. Dolaze u obzir samo ispitano dobro kvalitetni bakovi koji su prošli već Mahovo i Grahovo. Jer ako hoćemo da napravimo baka što prije šampiona, onda moramo imati u vidu da je to Grmeć. Evo ja vas ponavljam, 24. je veliki Grmeć Bujrum. Ja očekujem da ćemo gori biti ovako, da će nas biti masa i da ćemo uživati na tom razbadanju u ove tri kategorije. Za sutra želim prvenstveno svom bratu ovako uspije dobre i Asku Šlivaru koji sutra bodu kod Muje od kluba uzgajivača ljubitelja Boskog Baka. Asko, imate ovako ovaj, dobru podršku. Živi i zdravi bili. Želim vam sve najbolje. Jelkos. Čujemo se i vidimo 23. 24. juli veliki Grmeć. Azem je fala. Nema na čemu, Mujaga. Vidimo se ako Bog da na Grmeću.